Molim? Halo, dobar dan, ovde je Marko, da li je to pet shop? Da? Meni treba jedan savet. Ajde, ako znamo da pomognem. Ja sam danas ribicama menjao vodu, prosuo sam vodu i da im natočim drugu i nema vode na česmi. I sad sam ribice stavio u Coca-Colu. U Coca-Colu? Da, Kako Coca-Colu? pa lepo. U Coca-Colu? Da, Što? pa nemam vode. Nemaš vode? Nestalo je jutros vode. Pa što nisi u Coca-Colu sok si stavio? Pa da, A što? pa to je jedina tečnost koju imam. Pa dušo, idi bolje uzmi vodu običnu, kupi pa stavi nego u Coca-Colu. Jel ima negde u komšiluku da uzmeš vodu? A mogu da je stavim u kiselu vodu? Ne. A mogu da stavim ribice u mleko? U mleko? Da. Jel ti meni to zezaš neko dete? Ne. Da, izgleda. Koliko toliko treba da znaš da ribice idu samo u vodu. A ja nemam vodu. E pa onda nemoj da ih stavljaš u vodu, nego idi u prodavnicu, uzmi flašu vode. A nemam para. A nemaš para, pa ne znam što da ti kažem. Kako se ti zoveš? Marko. Marko što se javlja na radio pa zeza tako, jel? Jeste. Jel tako? Sve sam pogodila? Jeste.